Ana je jako slična Mariji. Majka Miljane Kulić i njen unuk Željko pre više od mesec dana napustili su zadrugu jer je dečak dobio boginja, u subotu bi trebalo ponovo da se vrati na imanje. Posle dužeg vremena Marija oglasila se na svom Instagram profilu gde je objavila fotografiju sa ćerkom Anom. Moja lutkica, napisale Marije u opisu objave. Inače, Ana je fitness trener, te na njenom profilu na Instagramu možete vidjeti razne fotografije iz teretane, kao i podržavanje zdravog života. Za razliku od Marije i Miljane, Ana ne voli da se medijski eksponira, a mnogi komentarišu da dosta podseća na majku.